moram da kažem, mi smo u jednom trenutku našeg rada, pa unazad recimo desetak, možda 12 godina, bukvalno bili kao nomadi, selili smo se iz prostora u prostor i upravo na sreću grad je imao izuzetno razumevanje za nas. Gradonačelnik Vladan Vasić, koji je sa nama, na neki način nama i pomogao, doduše i mi smo uvek bili tu kad je bilo potrebno, imao je sluha, izašao nam u susret i omogućio da dopisništvo RTS-a bude smešteno u jedan lep prostor, jedan pristojan prostor, to je zgrada Doma vojske nekadašnja, sada u vlasništvu grada. I od kada smo evo već 5 godina ovde, ja mogu da kažem da mi imamo zaista dobre uslove za rad, ništa više od ovoga nam što se prostorija tiče i ne treba, s obzirom na znači, broj ljudi koji je ovde. Ono što nama nedostaje, a to je pretpostavljam i u svakoj medijskoj kući, to je naravno nova tehnika, zato što vi sami znate, jako brzo se menja tehnologija rada, procesi i nekako zastareva mnogo brže oprema nego što je to ranije bilo dok se radilo analognom tehnikom, sada se to jako brzo menja. RTS je godinama nekako tavorio, dosta slabo se nabavljala oprema, u poslednje vreme se radi na tome i eto mi smo dobili nešto od nove opreme, ali očekujemo već u toku ovog leta da dobijemo i novu montažu, da dobijemo još neku kameru, znači digitalnu novu, tako da računamo da ćemo biti maksimalno opremljeni koliko to može RTS da priušti u ovom trenutku. Sedmočlana ekipa koju ste pomenuli, da li uspeva da stigne i da odgovori na sve pozive i građana i naravno vaše glavne kuće, da tako kažemo, iz Beograda koja negde diktira program i vi morate da se uklapate u tu programsku šemu. Da li uspevate da odgovorite na sve potrebe i građana i onih koji vam negde uređuju posao, a sa druge strane, volela bih da čujem i vaše mišljenje, šta je značajno kada je rad RTS-a u Pirotu u pitanju? Mi se trudimo da odgovorimo na sve, pogotovo kada su problemi građana u pitanju i zaista tu se trudimo da budemo ažurni, da izađemo svakom u susret koliko je to moguće. Sada, mi pokrivamo ogroman teren, dakle mi nismo samo na teritoriji Pirota, grada Pirota, mi pokrivamo kompletan Pirotski okrug, a vi sami znate koliki je to okrug po površini drugi u Srbiji. Često se dešava, imamo jedno službeno vozilo, da nam jedna ekipa bude negde van, da onda ako ne možemo nešto da ovde uradimo peške, onda moramo da čekamo, ali se snalazimo. I tu nekad imamo i saradnju, znači sa kolegama iz lokalnih medija, dosta nam izlaze u susret i mi njima i oni nama i računam da ta neka esnovska kolegijalnost koja postoji treba da bude takva i treba da bude još bolja. I što se tiče drugih stvari kao što je recimo praćenje gradskih tema, mi uvek gledamo da nam građani budu na prvom mestu, da upravo ono što je važno istaknemo, ako je neka problemska stvar, naravno da ih problem izložimo kakav jeste i bilo je puno prilika i puno trenutaka kada smo uspeli da rešimo problem ljudima ili makar da pomognemo da se nešto reši. Bilo je i onih trenutaka kada smo kritikovali i lokalnu vlast, gde naravno moram da kažem, nikada se nisu ljutili na nas, jer smo gledali da budemo maksimalni profesionalci i da ta kritika ima smisla, bude suvisla, a to znači da i oni koji su kritikovani u tom trenutku uglavnom su gledali da svoje greške isprave, a mi smo bili mi ti da nešto namerno apostrofiramo samo zato što eto tako želimo ili imamo neki problem sa nekim lično. Znači ne, trudimo se zaista da budemo veliki profesionalci.